Dobar dan, ja se zovem Milica Slavić, zapravo sada Jokić. Ja imam 28 godina i inače sam lekar. Naočare sam nosila 21 godinu, znači od svoje 7. godine do ove godine. Visoku dioptriju sam imala, -6 na oba oka, plus cilindri 2 i na jednom i na drugom oku, dakle ja sam imala taj astigmatizam. Ove godine, pre 5 meseci, sam uradila lasersku intervenciju skidanja dioptrije i rezultati posle 5 meseci su fenomenalni. Sve ono što me ranije ograničavalo u vidu, radu, svakodnevnom životu, sada više nemam problema sa tim invaliditetom. Ja sada vidim odlično i dalje nastavljam sa svojom terapijom, zadovoljna sam. Ja predivne iskustva imam kako sa osobljem Svetog vida, tako sa lekarima, sa svim zaposlenim ovde. Aparati su savremeni, sve, stvarno, svi su ljubazni i svi će vam objasniti do najsitnijih detalja. Naravno, ja znam šta znači nositi naočare, znam koliko je to ograničenje. Ja sam imala, kažem, zbog tako visoke dioptrije problema u svakodnevnom funkcionisanju, što znači da sam ja, pođemo od prve stvari, non stop imala pritisak na nosu, otiske papučica koje, prosto to mi je smetalo. Ja iskreno nikada nisam nosila sočeva, jednostavno nisam mogla da se naviknem na sočeva, tako da sam bila ograničena samo na naočare, što znači da periferni moj vid je uvek bio zamućen. Znači, videla sam samo u okviru naočara i to je to. Dugo sam se lomila da li da odredim ovu intervenciju ili ne. Ja sam preporuke dobila baš za ovu bolnicu. Upoznala sam čak i nekoliko ljudi koje je to radilo i zato sam se odlučila za ovu bolnicu. Tako da sada ja stvarno odlično vidim, nastavljam sa svojom terapijom i presrećna sam zbog ovako dobrih rezultata.